Taj zaslužio sad na ove reči. Da ga izdigne neko na grudagi cepa za sva vremena, ja nego... Ti uđi, zazme tebe, da ćemo da možda uđiš. Samo pitamo predsjednika. Pa reako ti je nema da. Predsjedniče, zašto novinar ne može da uđe da prisutuje? Zbog toga, zbog prostora ovdje, možda stanu i direktori i ovaj svi, ovaj drugo, on nije novinar, da se sam pustio na ovo to. Molim? Pa li imate vi karticu, ste predsjednik opšte? Dajte ga. Pa malo pretražimo rešenje ovaj tamo, dostavljeno vam je to. On je radnik, vidite što bude tužio, sad da ćete vidjeti da li ga licencu ponem. A vi se ponašate da ga obizvezi. Kako se ponašamo? Ako hoćeš da prisustvuješ, izvolite. Bez nekih ovaj, dalje, znači imaš poslovnik, znaš, ti si ga izvršio dobro, možda ga poštoš. Gde mogu ja da stavim ovaj materijal? Ja predlažem da pređemo dole, jer odbornik je izašao i možemo dole da nastavimo normalno da radimo. Se, lakše mi sad ovdje kad su odbornici seli. Ovo je ovako da završi. Lakše. Gde mogu ja onda da sednem da... Gde god hoćeš. Da stavim materijal, pošto pretpostavljam da većina neće da diskusiju. Ajde, ajde, ajde. Gde god hoćeš. Да, да, да.